koliko god da bude ovo, okej. Znaš. Pa da, ali znaš Znaš koliko kako, to posla, prosto ima, treba to sve prevesti dole i pa ljudi vidiš nemaju ni šta strpljenja. radimo. Dobro, zdravo Aleksandra. Zdravo, Iso. Zašto predaješ srpski? Zašto predajem? Da. Dobro, da se vratimo u 2008. godinu. A, od 2006. sam studirala srpski i onda negde 2008. godine obratila mi se jedna devojka iz Nemačke i rekla ti sigurno možeš da mi pomogneš da predaješ srpski. I ja u tom momentu, ja sam bila student srpskog jezika kao maternjeg i nisam razmišljala o toj perspektivi. Međutim, kako je ona zatražila pomoć, tako sam ja videla neki izazov i onako neformalno smo počele da učimo zajedno i onda sam ja shvatila koliko srpski kao maternji i srpski kao strani apsolutno nisu isto i videla sam tu nešto izazovno za sebe i sa njom sam radila neko vreme, tako družile smo se, učile smo i onda sam nekako ušla u taj svet predavanja srpskog kao nematernjeg i od tada ga predajem iz ljubavi i hobija, zaista, zato što je za mene to otvorilo mi je mnogo opcija da budem kreativna, što nisam postizala u drugim segmentima a, predavanja, kao na primer u ovom konkretno rada sa strancima. Dakle, predajem srpski kao strani zato što mi je mnogo kreativnije od srpskog kao maternjeg. A jel si odmah radila i online ili samo tradicionalno? Prvo sam radila uživo sa njom i onda nekako to je tako išlo po preporuci, jel? Prosto ti neki stranci koji su u to vreme živeli ovde su čuli za mene i onda sam nekako počela i njima da predajem i bilo je uživo. Prvih sigurno 10 godina sam radila isključivo uživo, pa su onda recimo ti moji prvi učenici otišli negde u inostranstvu ili kućama i onda su za mene čuli još neki njihovi prijatelji i tako dalje koji su bili zainteresovani, onda sam imala prve učenike online i da, spontano, sve je bilo spontano. Imamo to što sam počela da predajem srpski kao strani i dalje prelazak na online učenje. Nema veze sa koronom. Nema veze sa koronom. Mnogo ranije sam počela da predajem online. Da, pa za tebe sam čuo preko Helene. Helena iz našeg prvog videa. I Da. Čula sam je, pogledala sam da, snimak. da, da. Da. Pa, Sjajna Helena. znaš kako ovo, ja lično kada, na primjer, biram neki film da gledam, ja skoro nikad ne gledam tamo IMDb ocene i tako, nego pitam neke ljude čiji se ukus poklapa sa mojim. Tako isto, ako tražim, dobro sad ne tražim ja lično nikoga za srpski jezik, ali verovatno puno ljudi traži. Onda ne tražim neku opštu ocenu, nego vidim ko najbolje priča i pitam ko je bio tvoj profesor. Znači, verovatno je to ključ uspeha. Sad ako ima 100 ljudi i, ne znam, 99 priča jako loše, a kažu najbolji je profesor a jedan priča super i kaže najbolji je profesor B, ja sam uvek za profesora B. Tako da, Slažem se. pa da. Ko ti se više javlja? Da li stranci ili neki ljudi našeg porekla koji bi hteli da imaju jezik svojih roditelja ili babe, dede? Interesantno je, dakle, počela sam te davne 2008. godine da radim sa strancima koji su dolazili ovde uglavnom radi studija. Dakle, to su bili moji prvi učenici. Njih je zanimao svakodnevni srpski, da se snađu po prodavnicama, kafićima i tako dalje, možda neka osnovna konverzacija sa prijateljima i onima koje su upoznavali. A kasnije, evo sada, kad bolje razmislim, predajem uglavnom partnerima naših ljudi
Dakle, ljudima koji su ovde živeli, pa su se preselili ili su rođeni čak negde u inostranstvu, najčešće u Americi, Kanadi ili u nekim drugim, ili u Evropi. I onda oni imaju partnere koji žele da nauče njihov jezik. Tako da najčešće radim sa ljudima čiji su partneri Srbi, dakle da kažemo neki partnerski, ljubavni srpski. Sada, to nije naravno na početku bilo tako, imala sam različite profile ljudi, ali prosto sada nekako uglavnom radim sa ljudima koji malo duže uče jezik. Znaš, kada neko hoće da nauči osnovnu konverzaciju, da se snađe po gradu, onda je to neki osnovni jezik i to učenje vrlo nekako bude na nekom limitiranom nivou, a za mene to više iskreno nije izazov. Dakle, ja volim da zaista naučim ljude, da oni funkcionišu na tom jeziku, da im to bude hobi jezik i jezik ljubavi, jezik partnerstva i nekako, ne znam, da li sam privukla, verovatno sam privukla takve ljude, da uglavnom, evo sad bolje razmislim, većina ljudi sa kojima trenutno radim je taj slučaj ili možda neki ljudi koji su u Srbiji, ali su zainteresovani da znaju mnogo više od toga da se snađu po gradu, koji baš žele onako dublje da uđu u jezik i koji su baš motivisani. Da, mislim da onda zato i dođem do toga da imam dobar rezultat sa nekim, zato što neko je strašno motivisan. Imaš i super kanal, gledao sam ovo sa ovim uzrečicama, mači kašalji i tako to. Baš je super objašnjeno. Da. I pa uzrečice koje se zaista koriste u svakodnevnom govoru, a teško se mogu videti u nekim zvaničnim udžbenicima. Koje su najveće poteškoće tvojih učenika? Šta vide kao najteže kada uče srpski? Šta im zadaje najviše problema? Ovako, generalno, šta je teško? Padeži, ako neko nema padeža u svom jeziku. Na početku je teško shvatiti taj koncept. Kad krene, onda je nekako sve lakše i lakše. Svaki sledeći padež je mnogo lakši nego onaj prvi koji smo učili, ali tako? Nekako se učenici naviknu na nešto što je teško, pa vremenom postaje lakše. Ključno je kako ti radiš sa učenikom, kako mu to sve predstavljaš, kako doziraš, kada izlaziš sa kojom temom, na koji način. I mislim da ako tu profesor odradi dobar posao, mislim da je onda svima lakše. Sećam se uvek prvih časova sa svojim učenicima, gde onako ti vidiš da se oni skoro preznojavaju, prosto onako stresno je. I onda vremenom prosto vidiš kako se neko opustio sa tobom i na času i kako shvata da vremenom sve je lakše i lakše. Stvari se ponavljaju, pogotovo ako imaš taj pristup na času da radiš puno konverzaciju, onda nekako vremenom se ljudi opuste. I naravno svi radimo gramatiku i treba raditi gramatiku, ali ako se gramatika vežba kroz konverzaciju adekvatnom vežbom, nekako njima svima postane lakše. Onda i meni postane lakše i onda je sve lakše i lakše i lakše i onda dolazimo do toga da nekom su potrebne samo reči, vokabular. Eto, tako da ne znam, meni je teško da odgovorim na to pitanje šta je teško, zavisi kome. Naprimer, evo, kada radim sa studentima iz Nemačke, njima padeži nisu problem, naprimer. Problem im je možda perfektivni, imperfektivni glagoli, recimo, može da bude malo onako neshvatljivo, ali na kraju izađu na kraj sa tim. S mojim studentima sa engleskog govornog područja često su problem i padeži, a i ti perfektivni i imperfektivni glagoli, ali dobro, na kraju svi se snađu. Jel se desi nekad i nešto smešno kada radiš sa njima, ili da je tebi bilo smešno ili zabavno, da je i tebi i njima zabavno, smešno, šta god? Ja ne mogu da se ne smejem, ako moram da se smejem, tako sam se sigurno smejala.
pomislila sam da bi me ti možda pitao ovako nešto i onda kako ću izvući nešto, mislim ja ovo stvarno jako dugo radim i imala sam milion situacija koje su bile smešne. Svi mi kada pričamo strani jezik imamo tendenciju da prevodimo i onda ne znam u tom prevodu se svašta nešto desi, čujemo svašta nešto što nismo hteli da kažemo. Naravno, učenik koji to izgovara, njemu to nije smešno jer on misli da govori šta želi da kaže, ali zapravo meni to ne rekao je nešto što nisam očekivala da će reći i što ne znači to što je hteo da kaže. Jako je važno da učenik i profesor da budu na istoj talasnoj dužini i kada sam počela da radim, ja sam mislila da ja mogu da predajem svima i da se verovatno ja dopadam svima. Mislim, nekako to mi je bilo kao norm, ja mogu da predajem svima. Vremenom prosto shvatiš da postoje različiti tipovi učenika. Niti si ti profesor za svakoga, niti svako učenik za tebe. I to je meni bilo interesantno. I onda mi je sad super, zato što sada isključivo dolaze ljudi koji recimo čuju za mene preko YouTube-a, pročitaju moju priču, onda da oni to sad, ako im se to dopada, onda im se dopadam ja i onda onaj sa kim ja razgovaram je uvek neko ko se meni jako dopada, da? Tako da nemam taj neko razume sistem i moj način predavanja i onda mi nekako uživamo. I Tako da se se to već dešava. isfiltriralo. Da, zaista je tako. Na početku stvarno prosto bilo je različitih učenika, različitih potreba, da ja sam se adaptirala, oni su se adaptirali i tako dalje, ali hoću da kažem da mislim da o tome se možda ne priča dovoljno, ali prosto nekako, neko kaže, našla sam profesorku i onda sad ti učiš sa tom profesorkom, pa sad bilo bi super da se tebi ta profesorka dopada, da ti se taj sistem dopada. Časovi za mene nisu samo časovi, to je i druženje, i to je sat ili dva nedeljno sa nekim online, ja nekad ne viđam ljude ovde uživo toliko, mislim prosto da redovno 2 puta nedeljno se vidim sa nekim ili jednom, tako da jako je važno da taj neko tebi prija i obrnuto. I onda kad se poklope te energije na času, to onda dakle, svako mora da bude odgovoran za svoju motivaciju i ja za svoju kao predavač, a i učenik za svoju kao učenik, jel? Tako da mislim da svako treba da ima samo motivaciju i svoje, naravno, individualne razloge i da tačno negde zna šta želi. Ako čak ne razume da to tako ide, prosto ja mogu da sprovedem učenika kroz to i da nekako na kraju dođemo do toga šta ti zaista želiš i šta tebi zaista treba. Da, jel ne treba svima isto? Neko želi samo neke osnove da nauči, neko kaže želim da pričam sa svojom babom. Na primer, ona živi u Srbiji, ja živim u Kanadi, ja želim malo ponekad telefonski da pričam sa njom. Dakle, i onda mi znamo otprilike imamo neki okvir, koji je to jezik, šta ja treba koji materijal ja treba da obezbedim tom studentu. Dakle, on negdje treba da zna šta želi, a ukoliko ne zna, ja sam tu da pomognem, da vidimo šta tom učeniku treba. Ali mora da postoji ta neka individualna odgovornost za to. I ono što ja mogu da uradim, mogu da budem najbolja u tome, i da, evo, konkretno sada u ovom momentu dam svoje iskustvo 15-godišnje, i to bi trebalo da motiviše nekoga. Ukoliko se ja potrudim i obezbedim divne materijale, onda nekako očekujem da bi oni trebali da postignu neki efekt kod učenika. A ako ne, onda ili neko drugi, ili neki drugi materijali, ili prosto možda nije moment za učenje. Tako da, nisam nikad mislila da je moja uloga samo da motivišem, ali bi trebalo ono što ja nudim da motivišem. Za sve one koji imaju tu motivaciju, napisat ćemo dole u opisu kako da te nađu najlakše. Eto, bilo bi super. Motivacija vremenom, ja moram ovo da dodam. Motivacija nije ravna linija, je li tako? Znači, ima uspone i padove i to takođe treba uzeti u obzir. Dakle,
gore, dole, gore, dole, gore, dole. Pogotovo ako uzmete period od 3 do 5 godina za koji ja smatram da je potreban period za učenje jezika. Dakle, sve ispod nekako 3 godine je upitno prema mom iskustvu. Može naravno uz neke onako ozbiljnije, uz neku ozbiljniju vežbu, ali većina ljudi sa kojima ja radim ima posao, jel tako, od 9 do 5, osmočasovno radno vreme i slično, niko nema vremena da se posveti srpskom 4 sata dnevno. Ali da kažemo, ako bi neko imao ta 4 sata dnevno, onda bi verovatno moglo to kraće od 3 godine. Ali ajde, kažemo neki prosek, ako neko posveti srpskom 2 do 3 sata nedeljno, u periodu od 3 do 5 godina bi trebalo da ima onako neke fine rezultate. Dakle, pominjala sam da motivacija nije ravna linija i ako uzmemo u obzir 3 do 5 godina, koliko ja smatram da je potrebno za neke rezultate, onda je jasno da će tu biti svega i svakakvih nedelja i dana kada nam se to radi, kad se ne radi i slično, ali negde u sebi moramo da imamo cilj, zbog čega mi to prosto radimo, i da razumemo da je u redu da imamo dobre dane, loše dane. Ja imam dane kada pričam loše srpski, prosto. Kada ne mogu da nađem reč, to se verovatno desilo više puta u toku ovog razgovora. Ako znamo koji nam je cilj, trebalo bi da izdržimo. Ja sam se uvek iznenađivala kada me neko pita koliko brzo mogu da naučim. I onda me onako unervozim se kad čujem to brzo. Ne brzo, neće ići brzo. Sigurno neće ići brzo. S druge strane, ja privatno sam neko ko često proba nove stvari. Dakle, ne nužno učenje jezika, ali, na primjer, ne znam, neki novi hobi, neki sport. Ja nisam nikad doživela da mi nešto ide jako brzo i nekako što više novih stvari probate i u što više procesa učenja se ubacite, vi shvatite da za sve je potrebno vreme. Da? I da sve traje i da ti rezultati zaista dolaze u tom nekom periodu koji sam malo prepomenula. I onda nekako interesantno mi je kako vremenom i ljudi koji su mislili koliko brzo, vremenom se opuste i prepuste tom procesu i shvate da dobro, ok, cilj mi je da mogu da pričam sa mužem ili ženom, krajnji, ali to će trajati, a na tom putu bi bilo lepo da ja i volim i uživam u tome što radim. Da. Tako da nekako mislim da je važno razmišljati o procesu. Dakle, cilj moram da znam zašto to radim, da, ali umeđu vremenu bi bilo super da se opustim i da uživam i da se radujem novim rečima i kao, danas znam da kažem ovo i da me fascinira upoznavanje druge kulture kroz reči. Eto nekako, to je moj uvijek savet, da usmerim studente na proces. Da. I sebe da usmerim u svojim učenjima. Stvarno, stalno razmišljamo o procesu, ne razmišljamo o tome, da ću ja, ne znam, za 3 godine moći da uradim to i to, nego ja kako se super osjećam na času. Ja i u svom privatnom životu koristim prosto ta znanja koja sam naučila i to u predavanju, a to je da je za sve potrebno vreme i da treba uživati u procesu, jer što se više opterećuješ, što manje uživaš, to si manje motivisan. Što si manje motivisan, to manje učiš, manje znaš, tako da manje naučiš, jel? Tako da, treba uživati u procesu, a nekako, ne znam, čini mi se da nas je ta neka školska kultura naučila tome, da sve radimo zbog te neke ocene na kraju, jel? Kao, učim, ovo ja sad učim da bi ja onda na kraju dobila 5. Jel? Ili učim zato što je na kraju neki test. Da? Ja stalno vidim to kod ljudi i šta je još interesantno, takođe to kada grešimo. Ja pričam druge jezike i sećam se svojih početaka kada
pokušavam da pričam nemački sa nekim i onda hoću da crknem od toga koliko ne želim da pogrešim i ne smem da pogrešim. I onda sada kada razmišljam o tome, mislim, sada me nije sramota naravno, ni na jednom jeziku da napravim grešku, a to sam naučila tokom predavanja. Ali onda sam se pitala, ko zašto mi svi, a svi moji učenici i ja i sve ljude koje znam da uče novi jezik, sve nas je sramota i svi ne želimo da pogrešimo i svi mislimo da ćemo zvučati glupo i tako dalje. I onda prosto sam to povezala. Pa da, u školi se greška kažnjava. Jel tako? Znači, tvoja greška u školi na testu donosi manju ocenu, jel? I onda nekako svi smo naučili to da ne treba pogrešiti. Da. Svi misle da iza Tako da, ugla čuči neka učiteljica sa crvenom hemijskom. da. Jer evo, sada me zaista više nije sramota, ali to su mi pomogli moji učenici. Jer ja sam shvatila na svim svojim časovima kroz šta prolaze učenici i setila sam se da sam ja imala taj problem i nekako sada kada imam tu misao u glavi, kada pričam strani jezik, apsolutno se ne nerviram oko toga da li ću pogrešiti. Prosto ne. Pa tako I i to, treba. eto, to je super stvar koja mi je donela, koju mi je doneo predavanje jezika. Da. Pa i što se tiče mene lično, mislim da je to glavna stvar. Znači, kad sam to shvatio da neću dobiti keca za neku grešku, sve je krenulo mnogo bolje. Pa da, to. I znaš kako je super kada daš dozvolu učeniku da pogreši. Ne, samo slobodno, nema veze. Popravit ćemo, rešit ćemo, da. Kao, jasno nam je da neko uzima časove da bi učio, ali ako ne pogreši, ja onda ne znam kako da te učim. Ako ne grešiš, ja ne znam čemu da te učim. Da li ti onda zaista, ako ne grešiš, treba neko. Ako ne grešiš, da li ti treba neko da te uči? Znači, kao tu smo da bi ti grešio, a da bi ja to popravljala. Da, ja sam kao veliki brat, ja pratim sve šta se dešava i pomoći ću ti. I onda, ne znam, ja sam takođe stava da me ne interesuju toliko na početku greške u padežima. Apsolutno ne. Meni je važno da student zna da koristi vremena dobro, da znamo da li se nešto desilo u prošlosti, da li se dešava sada ili je to neki plan za budućnost. Meni kao sagovorniku je to važno. I kao profesoru, i kao sagovorniku. Važno mi je da razumem tu informaciju. Znači, bitno mi je vreme. Danas, juče, sutra. Bitan mi je vokabular, bitne su mi reči, bitno mi je šta želiš da kažeš. Da li ćeš reći u Novom Sadu ili u Novi Sad, kada pričamo lokativo, kažeš živim u Novom Sadu ili živim u Novi Sad, ta greška me u dobrom periodu našeg učenja ne interesuje. Mislim, naravno, Obzirom da sam ja je. iz Niša, ja sam po prirodi tolerantan prema takvim greškama. Pa evo i ja imam veliko poštovanje za dijalekte, tako da ja to često i kažem mojim studentima, ali da li ti razumeš da u nekim našim dijalektima to ne bi bila greška, jel? I onda nekako važno mi je da ljudi razumeju da jezik ima funkciju komunikacije, jel tako? Dakle, to u Novom Sadu, u Novi Sad, to ćemo rešiti, to ćemo popraviti vremenom, sigurno. To će nekako i vreme izlečiti, da, samo. Ali moramo razumeti šta ima prioritet u jeziku i interesantno je, mi svi znamo ta pravila. Student zna napamet nastavke, ali opet greši. Znači, to će se dešavati neko vreme, nije nam prioritet. Daj da sredimo neke stvari koje će omogućiti da budeš razumljiv, da ljudi znaju kad se šta desilo, o kome se radi, da razumeju tvoju informaciju. A padež ćemo popraviti. Da? I naravno, za stvari kao što su padeži potrebno vremena. Da mozak upije tu informaciju, da se to slegne i da prosto bude prirodno za mozak da razmišlja na novi način. Da.
Vi učite mozak, mi učimo mozak da funkcioniše na novi način, pa to nije kao, aha, 2 plus 3 je 5, pa kao zapamtim tu informaciju. Ne, nego prosto mozak mora da se navikne na novi način razmišljanja. Tako to sve traje. I eto, i onda ja nekako u svojoj nastavi trudim se da objasnim studentima da postoje greške koje su ok, koje možemo da tolerišemo i koje nam ne smetaju, a da postoje neke oko kojih se malo više treba potruditi na početku i onda tako posle tih 3 godine o kojima ja pričam, onda se sve to popravlja i onda ne znam, tu negde oko 5 nek zvuči fantastično. Želim da to studenti misle. Želim da razumeju da nema veze ako pogrešiš u padežu prvih godinu, dve. I verovatno će ti se desiti i posle 3 ili 4 da nekad pogrešiš. I to je sve u redu. To je za ljude. Kako? I to je za ljude. I to je za ljude. Tako je. Ko radi, taj i greši. Tako je. I bez straha. Dobro, Aleksandra. Hvala ti. Zašto sam ti rekla? Čuli ste samo bez straha i samo napred. Greške su dobrodošle ponekad. Hvala ti, Tako je. Aleksandra. Hvala tebi. I vidimo se. Vidimo se. Ćao. Ćao.